Iako je robot, on je, mora se priznati, graciozniji od mnogih ljudi. Spretan je i elegantan, a u Srbiju stiže iz Japana. Inženjeri japanskog giganta kompanije Honda usavršavaju ga već dve decenije. To što Asimo može, vrhunac je dostignuća u razvoju humanoidne robotike. Inženjerima je najteže bilo da naprave balans, odnosno da usavrše tu tehniku, da robot može da održava ravnotežu na neravnom terenu. Mislim da je to u stvaranju humanoidnih robota za sada najkomplikovanije. Njegova mehanička struktura je jako zahtevna. Osim što šarmantno pleše, Asimo može da trči brzinom od 6 km na sat. On precizno šutira loptu, saginje se, penje se u stepenice, a kada mora da siđe, najpre uz pomoć lasera dobro proračuna udaljenost i visinu. Možda zvuči neobično, ali roboti su prohodili upravo zahvaljujući stručnicima iz Srbije. Postupak pomoću koga svi roboti danas hodaju razvio je početkom 70-ih naš inženjer mašinstva Miomir Vukobratović. Deo srpskog robotičkog nasleđa može se videti u galeriji robne kuće u Knez Mihajlovoj ulici, gde je Centar za promociju nauke izložio pored svetskih robota i robotska pomagala koje su kreirali naši stručnjaci. Ideja cele manifestacije Dana robotike je da popularišemo nauku i robotiku kao idealan, da kažem, primer svih drugih disciplina gde imamo, da kažem, i elektrotehniku i mašinstva, matematike, biologije i svega zajedno. Asimo će u zadužbini Kolarac nastupati 3 dana u više termina. On će tako javnosti pokazati sofisticirana dostignuća u svetu robotike, ali manekenstvo je ipak njegova sporedna uloga. Čovekoliki roboti unapređuju se pre svega kako bi u budućnosti bili od velike pomoći čoveku. Thank you, Asimo. Razvojem humanoidnih robota vi ulažete u razvijanje mobilnosti. Ako pitate robota da uradi stvar za vas, vi ispred sebe imate mašinu koja će vam omogućiti lagodniji život. Asimo je dakle na dobrom putu da u bližoj budućnosti u mnogim domaćinstvima dobije posao kućne pomoćnice, a pred mladima koji tragaju za budućim zanimanjem je prilika da bolje upoznaju tajne robotike.